Jesi bio nekad u Amsterdamu, jesi pušio joint? Prvo, nisam pušio joint nikad, ali bio sam u Amsterdamu. Da. U predgrađu Amsterdamu, sam Amsterdam nisam ušao. Da. Kako si odlučio, Tešo, da se ne drogiraš? Pošto generalno ljudi... Pa imao sam 4 godine. Ne, majke mi. Kad si imao 4-5, ja sam rekao, ja neću nikada ništa da pijem alkohol i to je to. I zapravo nisi ništa radio. Nisam ništa, tako. To je 4-5 godina sam ja to odlučio i to je to. A baš se nisi nikad napio i to? Ne, ja kap alkohola nikad nisam. Jedina razlika možda... Ni rakica? Ne, nisam. Pričestio sam se par puta u životu, dobro, da, to se ne računa, ali to se ne računa, to je... To je kaš, da. Kašikica vina, ono, to je ništa. Da, to je ono. Ništa, stvarno. Tako da nisam. Ništa. Nije radio ništa, mislite. Nisam radio ništa, jebik. Ne mogu, brate, ja pričam priče kao Ratko, ono, o psihodelicima. Da, da, da. Da, da, Ratko je baš... Imam ja dve knjige. Psihonaut, brate. Teški psihonaut, brate. Biste vi radili one žabe na leđima? E, nismo. E, ne, čuo sam, to sad ne znam da me neko tovari ili ne, ali da ima na Dunavu, bukvalno tu jebeno, gde sam živeo na Limanu. Buraz. I kao ima te žabe. Buraz nema psihodeličke žabe na Dunavu. E, to te kažem, razumeš, znači ono, to je za vas bio neki tovar. Definitivno, ne može naći. E, to, da, to je bio neki tovar da bi lizao žabu, razumeš, ono, bukvalno da bi... Da bi sam... Kralj starču neko, brate. Isto kao ona fora kad ti, kao, znaš, ono kao, otresi pepeo malo u piće, pa ćeš se više napiti, to je samo da bi likovi tresli pepeo, brate, i... Onda su drugi njima smajali. Mogu njima je problema sa želucem, pa sam, misli, nije... Šta je, znam, brate, možda je zdrav taj pepeo, brate. Kako se zove, aktivni ugalj, to nije isto, a? Nije isto. To nije pepeo, brate, a? A ti Tešo, brate, kad ti neko trese, kako je vodu, jer ti budeš više trezan, brate. Ne, da nisam pio vodu nikada, tako. Nisi pio vodu nikada? Tog tipa. Aha, to pepelo. Kurec. To je to. Gotovo, brate. Što gotovo?